Kao što sam najavila, tema ovoga jutra jeste ninđutsu veština. Zašto je ono toliko plemenita? Na koji način ljudima može da promeni život? Da li u određenom trenutku može upravo da nas ova veština spasi? Odgovorit će nam na mnoga ova pitanja gospodin Jovan Miladinović, ninđutsu majstor. Dobro jutro i dobrodošli, kao i njegov učenik Ivan Katić. Dobro jutro i dobro mi došli. Jovan, evo, za početak da podsjetimo sve naše gledalce, nismo se vi i ja dugo videli, leto je odužilo se, mogu slobodno da kažem, malo smo radili, malo smo i odmarali, da podsjetimo ljude čime se konkretno baviti i zašto je ninđutsu zaista plemenita veština. Ninđutsu je pre svega plemenita veština jer, pored tog fizičkog aspekta, to je taj mentalni aspekt, odnosno priprema za sukob gde mi ostajemo pribrani i smireni i onda na najbolji mogući način rešavamo situaciju. A pored ninđutsu ja sam također i PAT procesor, odnosno radim sa ljudima u otklanjanju emocionalnih naboja, znači negativne iskustva iz prošlosti, sada neka reakcija ako postoji i naravno ograničavajuće uverenja otklanjamo i radimo na ciljevima. Dakle, to su dve stvari koje radim. Što se tiče samog ninđutsua, dakle, to je taj fizički i mentalni rad, koncentracija, smirenost, istrajnost, upornost i naravno strpljenje da bi se savladale sve te tehnike. I sada da podsjetimo malo i naše gledalce, vi se posebno bavite muškarcima i oni su vam nekako oblast za koju ste se odlučili da je dalje proučavate. Zašto baš muškarci i šta konkretno na vašim sesijama radite? Muškarci zato što je potrebno osvešćivanje muškaraca, dakle, generalno osvešćivanje nagona, dakle, rad na samosvesti, dakle, na samopoštovanju, na poštovanju drugih i naravno rad na samopouzdanju, na slici o sebi i tako dalje. Što se tiče konkretno muškaraca, naravno radim sa muškarcima, ali ako neka žena ima neki problem emocionalni, naravno ja vrlo rado pomognem. Otklanjamo razne traume, znači, ne znam, traume silovanja, traume od porodičnog nasilja, razni tu slučaje su se dešavali i uvek sam zadovoljan da vidim da je rezultat, znači, uspešno rešen taj nagon. Pre nego što čujemo iskustvo iz prve ruke, iskustvo vašeg učenika, pitaću vas koliko je zahtevno raditi sa osobom muškog pola kada govorimo o emocijama? A vrlo je zahtevno zato što postoje neki ljudi koji su vrlo zarobljeni u logici, znači muški teren je, dakle, logika i postoje ljudi koji ne osjećaju svoje telo, odnosno... Muški teren je logika, dobro. Tako je. To je još ostalo samo da mi žene shvatimo da vi muškarci koristite logiku. Da, koristimo logiku, a ženski teren su emocije, svakako to su žene mnogo bolje. Dakle, žene bi trebalo da edukuju muškarce o emocijama, ali nažalost to nije tako. Što se tiče, dakle, muškaraca, dosta je tu potrebno osvešćivanja, prihvatanja nekih stvari, znači da bi rešili neki problem, pre svega treba ga prihvatiti, da on postoji, da osvestimo to, a onda idemo na razgradnju tih psihičkih struktura putem PAT metode. Evo, tu nam je i vaš učenik, gospodin Ivan Katić. Ivane, kako je ninđutsu vama promenio život kada govorimo upravo o svim ovim aspektima koje je Jovan naveo? Pa, promenio je tako što sam drugačije počeo da se ophodim prema sebi i prema ljudima oko sebe. Znači, neki pozitivni način. Znači, nije više bilo nekako agresivno ili napadno, nego, jednostavno, su neke distance. Više sam gledao da i shvatim više ljude i da ih razumem i ako mogu da im pomognem, eto. A sad, da li je, ne zadiremo, naravno, u privatnosti, nema čoveka bez problema, sad kojih su razmera, to zavisi od toga kakvi smo mi kao ljudi i kako te probleme doživljavamo, ali evo, Ivane, da li se dogodilo u vašem životu određena situacija koja je vama izazvala taj emotivni nesklad i onda nakon toga kroz sesije i kroz ninđutsu ste uspeli da otklonite sve te negativne emocije i da doživite u pravom smislu te reči preporod? Pa jeste, bilo je tih naboja, znači, kroz život definitivno, znači, svesno, nesvesno do rođenja i jednostavno čovjek, kao čovjek se, znači, proživljava te emocije na neki svoj način, svesno, nesvesno. Znači, ja sam uvijek, mislim, ono, slušao starije, znači, pokojnu baku, rođake, roditelje i onda svi su oni davali neke argumente koje nisu bili baš toliko potkrepljujući. Mislim, nisu bili dobronamerni, ali iz nekih njihovih, što se kaže, tih nerazrešenih životnih okolnosti, nisu mi dali rezultate. I onda sam, kako je rekao, nekako udario glavom zid,
Dobro. Misleći da mogu sam da rešim, ali nisam mogu sam da rešim. I onda, kad sam upoznao Jovana, kroz njegovu priču, savete, odradili smo par tih seansa i ti sam okolnosti sam došao do nekih rešenja, mislim, do rešenja, do razjašnjenja tih svojih emocija, zbog čega su one tu i onda sam ih gledao na neki drugačiji način. Dobro. I shvatio sam da u principu to nisu bili problemi, nego možda su čak i neki moji strahovi koji svaki čovjek možda ima. I onda... Tako je. I onda jednostavno smo s njim... I onda sam onda došao do zaključka da jednostavno... I koliko godina ste vi već u ninjutsu? Pa nisam puno, možda godinu nekih dana, zato što dosta radim i se bavim ugostiteljstvom, kulinarstvom. Dobro, divno. I nalazim načine da, pored posla i škole koje sam pisao, znači, zahvaljujući ninjutsu, pisao sam i akademiju tu u Zemunu, programiranje, da učim i da radim, učim i da treniram. Da mi to jednostavno bude neki posticaj za život. Znači, da radim, da zarađujem za život, plaćam ono, račune, to sve. I da trenira da se dobro osjećam i da učim da bi danas, sutra, znači, imao još neko znanje osim... Ivane, kada ste počeli da osjećate boljitak i promjenu? Posle koliko vremena? Pa znate kako, u početku je bilo teško i u početku sam bio skeptičan. A zašto je bilo teško u početku? Pa zato što jednostavno rade se, mislim, ako tiče ninjutsua, rade se vežbe, rade se tehnike koje nisu ni ono lake, nisu ni ono prijatne, ali vremenom kako čovjek se više dolazi na trening, kako je... Uporan? Da, uporan, bude mu lakše i bolje, jednostavno oslobodi se tih svakodnevnih životnih naboja, tenzija i onda kroz taj znoj, kroz muko, rad, bolje se osjeća. Naprimjer, neko ode u kafanu, neko ode u kladionicu, neko ode, nemam pojma, sa devojkom, ženom, negdje, znači ja ode na trening i... I to je vama svojevrsni ventil. Da, i baš se trudim, i trudim se i volio bi više se trudim da budem prisutniji treningu. Jer sam tu jednostavno, onako, tu sam svoj. Znači, baš bih volio da budem, da mi se ukaže prilika da, na primjer, pored posla i pored prijatnih obaveza, znači, treniram redovno. Ne sad zarad neke slave ili novca ili ne znam, nego zbog sebe, zbog osjećaja. Jovane, šta kaže praksa? Evo, koliko ima vaših učenika poput Ivana i koliko brzo i vi kao ninjutsu instruktor primetite boljitak? Pa, boljitak se vidi tu negde nakon 3 do 6 meseci, dakle, kada ljudi uđu u taj osnovni program, savladaju, dakle, te osnovne udarce, blokove, padove i tako dalje. Već, pored neke fizičke fleksibilnosti, oni postaju i mentalno, dakle, fleksibilni. Naravno, sad ko ima neke teže probleme, znači životne i traume i tako dalje, ja vrlo rado pomognem, pošto, kažem, edukovao sam se da bih pre svega sebi pomogao sa tom PEAT metodom, a onda i drugima. Rekao sam već da je PEAT pogodan za samoprimenu. Tako da, u suštini radimo na fizičkom aspektu i mentalnom, da svi budu pre svega smireni, koncentrisani. Da vladaju sobom. Da vladaju sobom. Znači, jako važno da, dakle, čovjek ima apsolutnu kontrolu nad sobom i svojim postupom. Koliko je teško vladati sobom? Pa, teško jeste u današnje vremena koje su... U svim životnim okolnostima i situacijama da se obradimo. Tako je, ali jako je bitno kod ninjutsu, pošto je jedna vrlo onako smrtonosna i ozbiljna veština, rekao sam već, vojna i, dakle, mogu da nastanu velike posledice. Vrlo je bitno da ne ulazimo u sukobe bez preke potrebe, znači da ostanemo smireni. Postoje ljudi koji provociraju, postoje ljudi koji su nesvesni šta čine, ali na nama je da ih razumemo, da ostanemo smireni i da se potrudimo da izbjegnemo sukob. Ivane, šta biste vi posavetovali ili možda preporučili našim gledalcima koji možda u ovom trenutku imaju određenu životnu okolnost koja baš i nije najbolja trenutno, a razmišljaju kako bi i na koje načine mogli da srede sebi emotivan život? Pa... Nisam baš toliko stručan, ali... Iz vašeg iskustva? Moj bi samo savjet bio da nađu adekvatnog profesora ili predavača ili PEAT procesora s kojim bi mogli da porade na svojim emocijama i na blokadama i na osjećanju svog života i usmjeravanju ka nekim svojim ciljevima koji su pozitivni. Jel gledate sada na svet iz nekog drugog ugla? Pa, ja sam gledao na svet istim očima, samo što sad, znači, trudim se da to bude, što se kaže, što emotivniji, što verodostojni,
Pa ja jesam emotivan, naravno, znači ne mogu da ne budem emotivan, znači da me ne zaboli kad nešto vidim, primjer, da neko primjer ili siromašan ili nema ili tako nešto, ili kad neko nekog vređa bez razloga ili je ne... Mislim, naravno, jesam emotivan. Bilo koja vrsta nepa. Pa naravno, mislim, kad bi se stavila neku vagu ili kad bi se to izmirilo, znači, naravno sam emotivan. I da ne potresaju stvari, da sam osjećan isto. Možda sam čak možda i više nego što sam bi trebao, ali opet... Jel vladate sobom? Pa trudim se maksimalno, znači, sad, opet kažem, u toku dana dosta toga bude turbulentno, ali gledam da to ne izlazi na neki negativan način, nego da, kako se to kaže, na neki elokventan ili... Sad ne mogu da dođem još do reči. Dobro, još je rano. Elokventan ili ovaj, kako se zove... Edukativan. Smiren način. Sam iz toho mozak. Smiren, dobro, nije važno. To sam sad učio u školi, nego sam zaboravio. Sve je u redu, još je rano. Sve je u redu, preskočite reči na sviđu. Hoću da kažem da na neki lep način da dođemo do rešenja. Eto, to je to. Jovane, trenutno situacija koja je definitivno obeležila ovu nedelju, odnosno dane za nama, jeste loša vest po pripadnice lepšeg pola, generalno po naše društvo, a to je da je silovatelj nakon 15 godina pušten na slobodu. Nećemo da polemišemo ništa što je trenutno sada aktualno na tu temu, ali ono što želim da vas pitam s tim u vezi jeste da li ninđucu veština imaju određene veštine samoodbrane i da li će koristiti damama i šta savjetujete ženama, pogotovo sad u ovom trenutku koje potpuno opravdano osjećaju bojazan i strah da slobodno šetaju ulicama prestonice? Naravno. Naravno, žene zbog nagon za sigurnost osjećaju pojačani strah u vezi svega, ne samo u vezi ove opravdane situacije. Poručio bih im da dođu na trening, da vide šta je ninđucu, bez obzira koliko je neko fizički veći, nadmoćniji, snažniji, opet svi smo mi ljudi, svi smo ranjivi, imamo oči, imamo vitalne tačke, dakle, na vratu i tako dalje. Tako da, najbolje da dođe, suvere i same kako to radi. Pre svega treba savladati odbranu od hvatova, jer kad se dešava ta situacija, obično prvo budu hvatovi, na što mi imamo vrlo konkretan odgovor. I vrlo brzo se napadač pokaje zbog toga što nas je napao, jer jedino što može odvratiti napadača je bol. Tako da, u ninđucu ima dosta bola, dakle, dosta tehnike su efikasne i pravljene da brzo daju rezultat. I upravo od vas dame mogu da nauče veštine samoodbrane i mogu vama upravo da se jave, jer ako sam dobro razumela, vi u vašem timu imate žene koje su nažalost prošle to iskustvo. Da, postoje devojke koje treniraju. Također ja sam na PEAT sesijama, odnosno na tom emocionalnom detoksu, radio sa ženama koje su nažalost imale traume od silovanja i porodičnog nasilja i razne druge traume. Tako da vrlo to efikasno rešavamo taj mentalni deo, odnosno razgrađujemo te psihičke strukture, jer kao što sam već ranije rekao, taj problem unutar nas se sastoji iz slika, misli, emocije i telesne senzacije. Onda kad to sklonimo, integrišemo te polaritete, više tog problema nema. Znači, možemo da proverimo, dakle, kontrola budućnosti, da li to može da se ponovi u budućnosti, taj problem bez tvoje svesne kontrole. Bila je jedna devojka koja je 30 dana bila u sobi, nije htjela ni sa kim da priča. To je posljedica traume. Da, posljedica traume silovanja konkretno. I ona je došla, njena prijateljica je preporučila kod mene da dođe i naravno rešili smo taj problem. Ona je nakon toga rekla, dakle, pitao sam je kako sad doći posle ovoga, ona kaže kao da se nikad ništa nije desilo, kao da se desilo nekom drugom to. Tako da, vrlo efikasna PEAT metoda. Što se tiče prevencije samog, dakle, tog čina seksualnog nasilja, preporučujem tehnike ninđucua, vrlo je efikasno, znači ne moramo da imamo snagu, a opet možemo da savladamo protivnika pomoću, dakle, vitalnih tačaka, znači pomoću, svi imamo oči. Koliko je eventualno vremena potrebno svima nama koji nemamo iskustva da savladamo te osnove? Da, pa 3 do 6 mjeseci. Znači minimum 9 mjeseci da neki onako širi program, a već za godinu dana postavimo vrlo, vrlo ozbiljni. Uslov je naravno da budemo redovni na treningu. Znači 3 treninga nedeljno, u nekom srednom i petku imamo treninge u Bulevaru Despota Stefan 101 i dakle, vrlo se vidi napredak. Znači, ljudi od nekog koji je bio uplašen postaje smirena i samopouzdana osoba kad zna da ima odgovor na neku situaciju.
Evo, sad ste pomenuli treninge, pa da se vratimo na Ivana. Ivane, kako je, da li se sećate vašeg prvog treninga? Kako je izgledao vaš prvi trening i šta je vaš cilj za sada pa u budući? Čemu težite? Prvi trening, ne mogu se tačno kada je bio, ali znam kad sam zvao Ivana telefonom, prvo sam mislio da je čovjek mnogo stariji i mnogo veći od mene. I onda kad sam ga upoznao, onda sam bio malo skeptičan. I, znaš, prvo sam mislio, znaš, kako bi rekao... Suviše mlada osoba sa tako puno znanja. Nisam baš bio 100% siguran. I onda kad sam se uverio na svoju štetu, onda sam shvatio da je ovo ozbiljna veština i da je dečko, baš onako što se kaže, i dobra osoba i savjetnik. I to mi je pobedilo želju da nastavim da treniram. Zato što okolina videla moju promenu na bolje, iz neke, znači, malo povučene osobe i, što se kaže, malo blago depresivne, ja sam postao neko pozitivniji, otvoreniji. Jer vam se podiglo samopouzdanje? Pa da, to su primetili i onda niko nisam pričao, majka je samo znala i još par ljudi. Dobro. I dobro, mislim, svi živimo turbulentno, brzo, niko nema vremena jedne za druge, svi onako, što se kaže, površno, ali ko me zna onako malo dublje, on je vidio da je promjena na bolje i ne mogu da veruju. Znači, ono, jednostavno, znaš, jednostavno, kad neko zna nekoga po nekim osobinama, onda poslije onda kad se promjena bolje, onda ne mogu da veruju, onda kao šta je to, znaš, onda znaš. Šta li je to uticalo na boljitak, da. Šta je rekla majka za držanje? Da, mama kada imam bolji stav, lepše... Lepše držanje. Pa da, lepše držanje, da, i bolji stav. I što je bilo drugo pitanje s njom? Drugo pitanje je bilo čemu težiti. Šta je vaš cilj? Pa nekom miru, blagostanju, radu na sebi. Eto, znači, za sada to je to. Znači, baš i nemam neki cilj, mislim sam neko kažem neke sad pule gradove, ali neki mir, samopoznanje, smirenost, rad, učenje. Samo edukacija. Pa i edukacija, naravno. Jovane, ostalo nam još par minuta i želela bih da iskoristim to vreme da pozovemo pre svega muškarce da malo više vremena provode i razmišljajući, baveći se svojim emocijama, ukoliko to ne mogu sami, uvek ste tu vi da im u tome pripomognete, a i da pozovemo sve ljude koji su ljubitelji ninđucu veštine i koji žele da se oprobaju u tome, da upravo to mogu da urade i da to može biti korisno i za duh i za telo. Naravno, naravno. Pre svega treba raditi na osvešćivanju, dakle dok je vreme, ali dok se ti naboji ne nagomilaju do nekih granica gde posla nema nazad, znači bolje sprečiti nego lečiti, tako da u suštini rad na sebi, svakodnevno, dakle prisutnost, spomenuo sam ranije dnevnik emocije, znači da budemo svesni šta osjećamo, u vezi čega osjećamo, također raditi na muškoj moći, jer muškarac želi da bude poštovan, želi da bude moćan, uticajan i tako dalje, također osvešćivati svoj seksualni nagon i naravno poštovati svoj zaštitnički nagon i kontrolisati ga. Znači ne štititi nešto što ne mora se štiti, ali gde treba, dakle, zaštititi koga treba zaštititi. Tako da ninđucu je vrlo koristan i za to, dakle, konkretno da zaštitimo ljude oko sebe, svoju porodicu, prijatelje i tome i namenjen. Gospodo, najljepše vam hvala što ste ovoga jutra bili gosti ranog jutra i nadam se da smo kroz ovu priču uspeli da privučemo jedan deo ljudi da se oproba u ninđucu veštini i da razumeju zašto je ninđucu nešto što menja život. Naravno, hvala vam, uživo sam zaista u emisiji. Kao i uvek i ja takođe, hvala vam najljepše.